Uspelo je! Bekstvo je počelo. Brzo, na zid. Pre no što zbrišu. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Šta je to s tomu elektroliza? Dobar pokušaj, zlikovci, ali nećete proći zid živih stražara. Hop, kolimo te zatvorenike u bekstvu. Bre, ne mogu da mrdnem. Izgleda da smo ostali zarobljeni u sopstvenoj klopci. Idi bre! Ovo je došlo kao poručeno. Pa ako ne možemo da prođemo kroz zid, onda ćemo morati da izađemo na ulazna vrata. Brzo, kolege zlikovci! Svi za mnom u keba krab! Joj, gosen krabo, samo što nisu stigli. Ne brine, sunđer Boba, spremni smo za njih. Dao sam vam slobodu, donesite mi recept kebine pljeskavice! Probili smo! Moj restoran! Hej, da! Sa mojom novom bandom osuđenika suviše si slab za mene, Kebo. Kolege zatvorenici, donesite mi recept kebine pljeske! Izvini, šefe, tražili smo ga baš svuda, ali ga nema. Jeste li gledali u sef? A to... Eureka! Planktonu, ne čini to! Izvini, Kebo, ništa me neće zaustaviti. Osim zakona! Šta se dešava? Sunđer Bob me upozorio da planiraš bekstvo, pa sam preventivno sakrio čitavu koralovsku policijsku stanicu u moj saf. Pođimo, Planktonu, bit će ti bolje u zatvoru! Pazi malo s tim pendrekom. Samo teraj pravo! A, zahvaljujući tvom trudu, recept kebine pljeskavice je besvedan. I opet ste pobedili. Da, pobedio!